Viš, ovo sam sa jedne građevine, sa jedne strojke uzeo daske. Sad im, viš, čistimo i vadimo eksere iz njih. Polako ih pripremam. I ovo su USB. Sad vidiš, one su negde trule. S jedne strane su ovakve, s druge onakve, a jedna strana je čista. Viš, sad ovde šta mogu od toga čistim. Isto vadimo eksere, iskorišćavamo. A onda dođu moji repi. A onda, ček sad ću pa... A ovo je drvo, viš ove, to dovoze iz Japana motore. Bežićeno. Dovoze motora, vidi ono suvo, znači idealno 10 puta 10 obrađeno. Dovoze i to posle bacaju. Sad ja to skupljam i vidi šta sam napravio. Sad ovde posle skidamo prljavštinu s jedne strane sa daski i napravio sam ovako. Sad treba na jednoj strojki, greškom su prozori, pa sam ja pravio prema prozorima dimenzije i ovde stavljam tako. I ovde više isto to. S jedne strojke kupio staklenu vunu za 30%, ostalo im viška. A vrata isto nisu bila po merama, pa sam skinuo. Tako da će vrata sad biti ovde. Jedna vamo, jedna tamo. I ovde pravim koliko imam vremena, pa polako radim. Stavio sam više ovaj kamen sam kupovao, 550 rubalja kvadrat ovde kod nas. I polako tu mesto za odmor, pa ću ovde posaditi tuje. Lena ih tamo i semenki raste, već su velike, drugu godinu rastu.